Ej, zostań u bawię. Mislim da smo malo suhi. Treba li za papat? Kaj ste stanci posle pare? Trebali bi danas. U svakom slučaju, moramo ovaj put biti pametni s novcima. Jesi čuo, Bog te? Kaj? Mrlja napravil dite Mari Sičanki. Koji vrlja? Onaj iz Parakovića. Ne znam. Onak je prebil zaštitara u Frankopanu. Aaaa! Ste u pare došli? Oooo, evo para! Moram valjati toga. Rudo gazde više nema pa je piva na akciji, barak Niš. Osjećam se ko prazan kostal rakije. Nemaš frke prija, ja sam spremim gozbu života. Ajde, ajde. Izvoliš, prijatelju. Daj da se... imaš, daj čačkalicu. Evo, daj, hvala. Ej, gle. Ja sam mor. Ne znam kako tebe, meni ova piva ne valja stvarno. Ja bih reći da na točno ne prođe. Ali ovaj put na samo jedno. More!
Ovi tvoji su nam sve pokrali. Pa kaj nisu tvoji bili to. Ti su onda bili. Došli. A, malo popravili, popili. By the way, rekao mi je stvar da ću mi prositi pare danas, tako da. Ovaj put ne idemo na pivu, nego ćemo kupiti Meda.